terac, imaće novu priliku, bola je stav široko, imaće sad kasnije na drugu pijutu, red za gosticom, koji je Wiencek, ne može da prođe ta lopta, ali je dosuđen je devet terac. Bez pravih rešenja po jednom boju trenuci. Motivacijni nivo kod Kila, maksimalan sada za igru u odbrani. Podinuta ruka prednji pasir, da nije bilo to često slučaj u ovoj utakmici. Red, lepo, a kola pogađa. To se kaže, igra kao mater, zaista Red se žali ovde. Dobio udarac ponovo u lice, da vidimo. Jeste, Wiencek je pustio ruku. Ovde ne može da se vidi, ali Wiencek je pustio ruku i mislim da je dobrano poklopio. Jeste, uš, baš ne zgodno. Poklopio red. Baš nezgodno i dobar moment strane tenijesa i šulca da zaustavi igru. Dakle, nije nastavljen napad. Neretko kada sudije procene da nije bilo razloga da se zaustavi igra, puste i tim ima igrača više. Isključenje, Wiencek naknadno.